ćemo se smiljati. Au, zmaju, nemoj da me griskaš, bio sam na zmajevim igrama. Dečim zmajevim. Au, zmaj je poludeo. Nemoj da mi grizaš kameru, zmaju, bezobrazni. On će danas da snima sa nama. Sada, na tu igru. Ajde da se mi podsjetimo šta smo mi to lepo radili u prošloj epizodi. Znači, mi smo napravili ovu lepu kućicu, ovo sam dodao, ovo su chestovi. Ender chest, chest bez puća. Ovo sam napravio sto za bilijar, malo komplikovano. Ovo je ona od prostih mašina što sam vas pokazao. I da, ovo sam išao u Game Mode 1 da napravim ovu tablu. A ovo sam isto išao u Game Mode 1. Pošto s ovim nemam pojma da radim, napišite mi u komentarima, pošto ja nemam pojma što to uopšte radi, valjda popravlja. Sad je noć, moramo da spavamo. Evo ga. Otkud ti krevet? Pa, napravio. Ja sam se stvorio u ovom čibiluku. Nemam pojma, to mi se stalno dešava. Da vam pokažem. Vidite kakav sam ja obučen, imam baklice i današnjoj epizodi ću vam pokazati mašinu za kamen koju sam video od Serbijana. Neću da kopiram, pošto moj brat mi je rekao da mi pišu ružno u komentarima. Tako da, evo, dijamantski šlem, zaštita od eksplozije, znači to je super. Dijamantski oblak, zaštita od projektila, isto super. Zaštita 1, dobro, to ne znam, nisam imao izbora. Nesalomljivost, to mi je super. I mač sam začarao za nesalomljivost, to je super što je nesalomljivost. Znači možete 100 puta da udarate zombije. Da, ovaj kramp je začaran za produktivnost 1. To je, znači, jako brzo kopate sve rude, super je ideja. Da, evo ga. Znači, ova mašina izgleda ovako. Ja samo trebam da poučim ovu ručicu i znači izgleda kao hop. I ako želim da prekinem, ja samo ovako i kopam kamen. Kopanje ruda? Sad, ova mašina za kamen je samo za kamen, ne za rude. Mašinu za rude još nema. A znam mašinu za dijamante. Evo ga, a smo i to sredili. Ja sam sakupio 64 kamena. Znači ovo mi je ulaz u rudnik, to sam isto napravio. Evo ovdje sam kopao. Sad ćemo da nastavimo. Nemam pojma šta mi je to dole s problemom, neko drvo, nemam pojma kako ne mogu da ga iskopam sa dijamantskim krampom. Valjda ću morati da ispržim metal, što se kaže, pa da napravim metalni kramp. Ne znam da li to uopšte metalni kramp može da cepa. Ali ne znam. Napišite mi vi šta mislite da radim s ovim. Znači, pošto ovo ne mogu da cepam. Baklja. Da je svetlo, je li pala noć? Nije, dobro. Zafrkavam se. Zmaju, je spavaš? Dobro je spava, ne može da me nervira. Dobro. Ova epizoda mi baš nije sve u svemu, o Zmaju. Znači, ovo je ledeća kuća, malo... Šta se kaže? I da, pošto je nemamo sekiru, mi ćemo da cepamo kramp. Mislim, jako sporo ide. Ali dobro. Kada se radi? Kad se mora. Ima još. Da baš ne vidim. Šta je to sa šta pokazuješ? Htjela si kopanje ruda? Pa, htjela sam kopanje ruda, ali ima neke rude koje ne mogu da iskopam za ovim dijamantskim začaranim krampom. Produktivnost 1, ne znam, ali ovo obično brzo cepa, znači, dokažete keks.
Evo, pokazat ću vam na ovoj mašini. Da ne upadnem u glavu. Mislim, to me u mojem preživljavanju zezalo. Op, znači iskopano. Samo držite 5 sekundi i kopa. Samo. Izbacivač, to nemam pojma što sam uradio. Ovo je pećnica, unutra sam stavio ove rude, ali sam zaboravio da ispečem. Evo, valjda će 7 drveta biti dovoljno, barem da se 3 ispeku, da napravimo taj kramp. Da iskopamo. Čekaj, da vidimo da li mi imamo dovoljno štapića. Ihaha, imamo ih ihaha i 10. Treba mi 2, ne 5. 5, 2, tako. 3 metala, sam spekla 2. Evo sad će treći. Dobro. Ovo da se peti pečeš. Pečeš, nemoj da se peće. Tako, spasio sam se. Znači, ovako, radna tabla, desi, radna tablica. Znači, ovako, desni klik. Gde mi je metal, dobro. Ovo je levi klik i samo na desni klik ovako slažete po jedno. Evo ga. Znači, sad piše gvozderni kramp. Ja vidim da ovdje piše dijamantski pijuk. Ne znam šta to znači pijuk. Kao pile neko. Ne, to je za kopanje. Pijuk. Moje malo pile, kad se zove pijuk. Da, zaboravio sam da ovo začaram. Jao, kako sam glup. Joj, baš sam glup. Ima sebe da šopim. I to po glavuđi. Evo da me mališ. Ako da mi lapis, prvo moram da uzmem lapis. Ili ovog. Tako, lapis. Nek bude umjesto mesa, briga me. Ej, da, ja otišu vam. Tu trebaš lapis. Tek da vidim šta ću dobiti na krampu. Produktivnost. Treba mi još malo. Nije dovoljno. Čekaj. Čekaj, da vratimo ovu izbacivač. Znači, ja uzmem 64 lapisa, pa baš da vidim da će biti dovoljno. 2 puta, pošto je 0,4 imam. Ne znam. 64 lapisa i kramp. Sad ako Šta je ovo, bre? Šta je ovo? Ništa neće da mi izađe. Dobro. Nema veze. Mi ćemo da kopamo bez ovog začarivanja i tih. Ne znam šta da kažem. Ajde. Ako s ovim ne može, nemam pojma što može. Idemo dole. Ja džuskam. Gledajte diskoteka. Ja skačem, ja sam luda. Ne, ovo nije diskoteka. Ovo je diskoteka majmunstva. Zato što skačem ko ludak. Hej, to sam ja. Penjem gore, ja sam ludak. S ovim, to može. Nemam pojma. Šta je ovo? Što si došao do nekog kraja, a? Ne znam. Nisi našao nikakvu rudu, ne znam što si kopao. Ne znam. Mi ćemo ovako nastaviti ovdje. Znači, gledajte. Samo cijepa. Cijepa kod... Nenormalan. Kod nenormalan. Kako moja gnjaveća sestra kaže. Ja nisam gnjaveća. I ovdje. Ti ne znam što ovdje je čorsuka. Ne kaže se gnjaveća, nego koja gnjavi.
to je to. Ćao. Ćao, vidimo se u sljedećem videu. Moram na spavanje. Ali pozdravite mog zmaja. I ja mu se spav. Go, gaga. Zaboravio sam da kažem da je ovo beba. Ali ume strašno da grize. Ajde, ćao. Ajde.